O matori sve znamo. MC Alex isto koliko toliko znamo jer je već bila u realitiju, bila je u nekim spotovima i već se zna za nju. Da li imaš nešto da nam kažeš za Dina možda da do sada nismo pričali o tome? Pa nema, zato što se ona otvara. Ima sad, na primjer, ona njegova potresna životna priča koja je stvarno jeziva, jer ja sam pričao i sa njegovom sestrom i pričao sam i sa njim pre ulaska u zadrugu. Ima on dosta toga da pokaže, ali opet mi ga nema nigde. Evo ga, sad se nekako i upalio. MC Alex, Staraša, sve to nekako ludilo. I zanimljiv mi je, može on dosta toga da postigne, samo kada bi se on malo dao u sve to, a s druge strane, koliko je prošlo, čovječe, pet meseci sporoše, da, već je on dosta dogurao, što se kaže. Da, s obzirom da je nov. I tih, koliko toliko. Tih, ali pritom ne zaboravimo da kako je on ušao u reality. Tako što je bio sa Tarom na Splavu. Kako se danas ulazi u reality. I daćete na Splav. Ali sa nekim i zadruge. Adame, pa ti Taru. Ti poznaješ Matoru. To je babi Milo. Ali ja mislim i MC Alex je bilo zadruzi dva, ako se ne varam. Nije, ali poznaješ? Ne. Koji je MC Alex bila zadruzi? Samo jedan. Ketu. E, dobro, moja greška, da. Kako ti se čini Matora ove sezone? Pa, Matora kao Matora. Zbog nje nisi mogla da Sanju osvojiš, jel? Upravo. Sad imaš prilike da kažeš tvoje mišljenje. Hajde da te čujem. Matora kao Matora, iz sezonu u sezonu, mislim da je sve ljubomornija, sve više i više nekako je... Nesvatam je više, stvarno. Nekad sam stvarno mogao sam u dvojici donekli da razumem i šta i kako, ali sad više i nesvatam. Ona kao da voli... A šta? Šta nesvataš? Na što misliš? Pa kao da voli da je neko odbija. To sad vidim u ovoj sezoni. Nesvatljiva mi je, cijela Matora mi je nesvatljiva. Sad naročito, u svakoj sezoni kuka kako je poslednja, u svakoj sezoni kuka kako je najgora i sve ostale. Adam koji se šlihte preko Matore, Sanju, polako. Ne, ne, ne. To, mislim da se približi Sanji, jeli? Imam ja dosta kredita kod Sanje. Stvarno? Što se tiče prijateljstva i svega ostalog, naravno uvek imam kredita. Ispravio se. Prvo, evo, odmah ću to da kažem, mislim da to nigde nisam rekao. Znači, unutra sam se družio i sa Nenadom, i sa, ne znam, i sa ovim, kako se zove, sa Letru, i sa hiljadu ljudi. Ali na kraju, samo dvoje ljudi, sa dvoje sam se ljudi video napolju, a to su Sanja i Petrući. A samo jedan čovek je, kada je meni bilo, kada sam imao saobraćaj u nesreću, došlo bukvalno do moje zgrade, popilo kafu, to je Sanja. I Sanja je... Petrući. Tako je. Ovo notorna laž. Čekaj! Objasnim, ali neko kao prijatelj. Neko ko je bio moj prijatelj, to je upravo Sanja. Šta ti znaš? Ti znaš nešto što... Ti bio sa nekom za drugarkom, malo intimniji. A dobro, to je drugo. To je nešto sasvim šesto. To me ne zanima, iskreno. To me ne zanima. To na jednom večer me stvarno ne zanima. Ali ja cenim prijateljstvo i sve. Čekaj. Video si se sa nekom za drugarkom na jednom večer? Ajde. Ajde idemo na sledeći. Da ićemo na sledeći highlight, pa kad se budemo vratili, onda ćemo da otkrijemo koja, naravno, ako budeš žela. Normalno da ne. Ako ne budeš ti škako, onda će ona. Normalno da ne. Ja takve stvari nikada neću otkriti. Pre svega sam džentlmen i razumeš i ne želim uopšte da pričam. Ali te stvari ne želim uopšte da mešam sa prijateljstvom. Pa da bi bio s nekim u nečem intimnije, moraš biti prvo prijatelj. Naravno da ne moram. Zašto? Dakle, tebi to, gdje si to video? Ja mogu odmah sad da razumeš i da budem intima. Ne moram budem prijatelj. Normalno. Ok, ovdje se baš zakuvalo. Dobro, neko će to pomisli kao, jeste se vi ovdje dogovarali? Ne, nisu se dogovarali. Nego negotivio sam ovog lika, mislim. Zna sve moje tajne. Čekaj, zašto ti mene da ne gotiviš? Šalim se, gotim ti i dalje, nego zna oni previše, ali ajde. Stvarno znaš? Da. Najjače, izađem u jedan klub. Pa ne zovu se, zrabe sedma sila. Izađem u jedan klub. Znaš i koji? Nit mi se javio. Molim. Mi se javio? Bio si sa kolegama i stani. I tačno znam, ali moguće da si bio 100 pored mene.
Ja sam rekao, ispričam sve. Ne, jako ispričam sve. Dobro, pomešat ću i drugi za drugare, ali ne bi trebalo. Dogovoreno. Rećeš mi u reklamama, ne mogu setim... Ali... Mene sad ova vaša... Dobro, okej. Šalte. Ne možeš na meni tu reality. A će večeras biti zanimljivo. Ja nisam očekivala. A slučajno smo njih dvojicu stavili kao goste.